predstavnici medija, kao što znate, juče smo imali jedan dosta buran i žestok skupštinski radni dan od punih 16 sati rada. Napustili smo ovaj skupštinski dom negde iza ponoći, a evo nas već jutros ovde, jer kao što smo vam juče obećali, poslanička grupa Srpski pokret Dveri i Patriotski blok danas će predati drugu svoju skupštinsku inicijativu, odnosno već smo je predali i želimo da je predstavimo ovde pred vama, a radi se o obrazovanju skupštinskih anketnih odbora kako bi se ispitalo stanje u Elektroprivredi Srbije i u Republičkom geodetskom zavodu. Smatramo da je stanje u EPS-u i u RGZ-u veoma loše, da ne kažem katastrofalno. Smatramo da je to dovoljan razlog da se obrazuju skupštinski anketni odbori i to po hitnom postupku, kao što smo to tražili ovim našim dopisima, i smatramo da anketni odbori između ostalog treba da utvrde šta se tačno dešava u ovim zaista važnim državnim resursima, ko je odgovoran za njihovo loše upravljanje i koji su to naravno potezi potrebni da bi se izašlo iz loše situacije u kojoj se nalaze ova dva resursa koja poprilično utiču na kompletno funkcionisanje privrede i građanstva u Srbiji. Mi smo tim povodom, a ovde ćete moći da vidite, a naravno i da dobijete oba ova dopisa, odnosno kompletne zahteve za formiranje skupštinskih anketnih odbora na ove dve teme, istakli nekoliko pitanja kojima smatramo da treba da se bavi ovaj anketni odbor i samo to ću upoznati javnost i sve vas predstavnike medija. Dakle, pre svega što se tiče Elektroprivrede Srbije, kako je došlo do havarije u termoelektrani Obrenovac? Kako je došlo do problema sa nedovoljnim količinama uglja za rad ove termoelektrane? Kako je došlo do korišćenja blata umesto uglja? Kako je došlo do uvoza umesto izvoza struje? Koje su sve posledice po rad Elektroprivrede Srbije i redovno snabdevanje električnom energijom kako privrede, tako i domaćinstava? Koliko je stvarno zaposlenih u Elektroprivredi Srbije? Koliko je formalno zaposlenih koji nikada ne dolaze na posao? Koliko je javnih nabavki sa koruptivnim elementima? I konačno, jedno veoma važno pitanje koje smo pridodali i smatramo da i njime treba da se bavi ovaj skupštinski anketni odbor, to je da li se sprema transformacija Elektroprivrede Srbije iz javnog preduzeća u svojini države i građana Srbije u akcionarsko društvo, odnosno da li je to samo priprema za privatizaciju, odnosno prodaju ove kompanije strancima. I tu smo se, vidjet ćete tamo u obrazloženju, da ne čitam sve, pozvali na izjavu ministarke u tehničkom mandatu Zorane Mihajlović, koja je u jednom trenutku čak najavljujući poskupljenje struje dala izjavu da struja poskupljuje, citiram, zbog katastrofalnog upravljanja u Elektroprivredi Srbije. E to je suština formiranja ovog anketnog odbora, da vidimo ko je katastrofalno upravljao Elektroprivredom Srbije, ko umesto da ona pravi suficit, odnosno izvozi struju i ostvaruje prihode, danas uvozi struju i da se približavamo cifri od milijardu evra gubitaka Elektroprivrede Srbije samo zbog uvoza struje, jer je neko doveo u pitanje osnovno funkcionisanje ovog jednog od najvažnijih javnih preduzeća u Srbiji. Dakle, smisao anketa odbora je veoma jednostavan. Ko je kriv i ko će snositi i političku i krivičnu odgovornost za ovo što je urađeno sa EPS-om? Naravno, cilj tog skupštinskog anketnog odbora treba da bude normalizacija stanja u EPS-u, imajući u vidu sve ono što nas čeka na jesen i posebno na zimu. Drugi anketni odbor, takođe jedna veoma dramatična i alarmantna tema, to je aktuelno stanje u Republičkom geodetskom zavodu. Svi ste naravno čuli za tamošnju havariju, o kojoj nikada ni jednu jedinu reč nije rekao niko od nadležnih, niti u Republičkom geodetskom zavodu, niti u nadležnom ministarstvu. I zato mi tražimo utvrđivanje činjenica koje su dovele do kolapsa u kome se 28 dana nalazio Republički geodetski zavod, a u mnogo čemu se i još uvek nalazi, i naravno utvrđivanje odgovornosti nadležnih državnih organa. I evo nekoliko pitanja koji su zapravo predmet rada budućeg skupštinskog anketnog odbora. Kako je došlo do pada elektronskog sistema u Republičkom geodetskom zavodu?
Da li je u pitanju hakerski napad s polja ili neka sabotaža iznutra ili nekompetentno rukovanje IT sistemom? Ko održava bazu podataka u Republičkom geodetskom zavodu i kompletan elektronski sistem? Gde je zakazala informatička zaštita koja je nekada bila vrlo dobra? Koje su posljedice po fizička i pravna lica u Srbiji? Kada će sistem ponovo biti u potpunosti u funkciji? Ko je odgovoran u Republičkom geodetskom zavodu, a ko u nadležnom ministarstvu i vladi Republike Srbije? To su samo neka od pitanja kojima treba da se bavi Skupštinski anketni odbor posvećen ovoj temi. I da zaključim, mi smo juče ovde, istina u kasnim satima, dobili novog predsednika Narodne skupštine Republike Srbije i evo, on ima već na svom radnom stolu dve prve skupštinske inicijative jedne poslaničke grupe opozicije. Juče smo, kao što znate, predali zahtev za posebnu sednicu posvećenu rezoluciji Evropskog parlamenta i aktuelnom stanju na Kosovu i Metohiji, a danas i ova dva zahteva za formiranje skupštinskih anketnih odbora i eto prvog testa novog rukovodstva i nove vladajuće većine ovde u 13. sazivu Narodne skupštine, da li će imati razumevanja za skupštinske inicijative koje dolaze iz redova opozicije, a ja zaista ne vidim zašto ovakve ideje koje dolaze iz opozicije ne bi bile podržane. Ako vlast nema šta da krije u Elektroprivredi Srbije i u Republičkom geodetskom zavodu, pa valjda je njima u interesu da se formira anketni odbor i da se utvrdi da tamo nema nikakvih problema. Ali ako tamo ima problema, onda smo svi u problemu i onda je to dovoljan razlog zašto ovaj anketni odbor treba da se formira, a da ne govorim o tome što mislim da je samorazumevajuće i svakome jasno u skladu sa veoma teškom i složenom situacijom na Kosovu i Metohiji, zašto je važno da ovaj najviši državni dom hitno raspravlja o toj temi uz prisustvo predsednika Republike koji u ovom trenutku raspolaže jedini, nažalost, imamo vladu u tehničkom mandatu, praktično jedini sa svim informacijama šta se iza scene dešava u vezi sa Kosovom i Metohijem. I evo testa za novog predsednika Narodne skupštine Vladimira Orlića. Vidjet ćemo kakav će biti njegov odnos prema opoziciji i na ovim konkretnim primerima. I već sam rekao i ponovit ću, inicirat ćemo i izmene poslovnika o radu Narodne skupštine, jer bi po poslovniku trebalo da stoji da je vlast, odnosno predsedavajući, obavezan da makar neku od ovih inicijativa koja dolazi iz opozicije mora da stavi na dnevni red skupštinskog zasedanja, što ranije nije bio slučaj. I takođe, da završim sa tim, mi ćemo kao sledeću inicijativu koju možete očekivati do kraja avgusta ovde u Domu Narodne skupštine predati i preporuku vladi Republike Srbije da ovogodišnji Euro Pride u septembru bude otkazan iz moralnih, finansijskih, bezbednostnih i zdravstvenih razloga i to će biti sledeća, treća praktično skupštinska inicijativa u ovim prvim našim radnim danima nakon konstituisanja novog saziva Narodne skupštine. Hvala vam svima što ste evo i danas, posle zaista jučerašnjeg veoma napornog i žestokog radnog dana, bili ovde sa nama da propratite ovu našu današnju konferenciju i naravno izvolite ako ima vaših pitanja. Hvala vam svima još jednom i vidimo se naravno prvom sledećom prilikom.